Opa, vi ste tu. Dobro, kad smo već tu, napravit ćemo giveaway za Balkan Q Fest. Ljudi, Balkan Q Fest će ove godine biti, ali stvarno ne pretjeram kad vam kažem, 5 puta bolji. Moja je slobodna procena. 5 puta bolji, svi znate da ja ne preterujem i ne ložim se. 5 puta bolji sigurno. Mnogi od vas su rekli da je to bio jedan od najboljih dana u vašem životu. Iskreno, meni je to bio jedan od najboljih dana u ovom životu, a ovo će biti samo bolje, kvalitetnije i veće, ali snimit ćemo poseban klip na tu temu. Elem, delimo 4 karte za Balkan Q Fest i to za oba dana i plus možete povedati nekog sa sobom. Dakle, 4 dobitnika, ako recimo ti, baš ti dobijaš, to znači da možete da uzmete nekoga za ruku, to je da uzmeš nekog za ruku, babu, dedu, mamu, tatu, devojku, sestru, kogod, i da dođeš na Balkan Q Fest prvi i drugi dan, vas dvoje. I tako 4 puta, odnosno 4 dobitnika. E sad, zašto sam držao u tastaturu? Jednostavno ne mogu da se odlučim šta prvo testiram, dakle Master Case Pro M tastatura od Cooler Mastera ili Master Pulse Stereo Surround Sound with Exclusive Bass FX Technology slušalice, sve je novo. Ili Master Pulse In-Ear slušalice, ja bih ovo prvo testirao, mislim da je jako zanimljivo. Ili stalak na kome, stalak, vidite, spavera. Stalak na kome smo ovo sve testirali, to je zdržali kameru, Master Liquid Pro 240. Napišite mi u komentarima šta želite da prvo doga istestiramo, već smo istestirali Master Box, a obavezno popunite upitnik dole za Balkan Q Fest karte i to je sve što treba da uradite. Dakle, ne morate subscribe, like, ne morate apsolutno ništa. Samo popunite dole upitnik i to je bilo to, neko od vas će dobiti karte. Ljubim vas dule, vidimo se. Ćao! Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB.